Imamo na liniji našeg posljednjeg gosta za ovo jutro. Dobro jutro, Beograde. Dobro jutro, Uroše. Zapravo, dobro jesam jutro, u Beogradu. Sarajevo. Znam da si ti stalno negdje na putu, negdje u pokretu. Da li si u Beogradu ili da kažemo dobro jutro za neki drugi grad u regiji? Pa, u pokretu sam. Dobro jutro za Poljane. Poljana koja nema svoju tačnu lokaciju, neka bude da je Poljana. Evo jutros imamo i gosta sa Poljane, ali gosta koji neće pričati o tom polju, nego upravo o našoj temi ovog jutra. Uroš Bogdanović je stručni saradnik, odnosno konsultant za radijske stanice. Čovjek koji od onih zastarjelih stanica sa nekim starim trendovima koji su davno otišli u zaborav, pravi stanice koje su moderne, koje idu u korak sa vremenom, koje su slušljive i koje će ljudi koji slušaju radio zapravo voljeti mnogo više nego one ranije. Uroš je također, prije nego što se počeo baviti ovim konsultantskim dijelom posla, bio radijski voditelj, isto bio jutarnji čovjek koji je vodio jutarnji program, Radio Laguna u pitanju, čini mi se, beogradska, je li tako, Uroše? Radio Indeks. Indeks. Radio stanica. Na Laguni si radio isti ovaj posao o kome sam pričala. Može biti da sam ja to malo zamijenila. Kaži mi, zašto si se zapravo transformisao od tog jutarnjeg radijskog čovjeka u konsultanta i nekoga ko pomaže drugim stanicama da postanu bolje, da ih slušaoci više vole? O, pitanje od milion dolara. Nemamo milion dolara, ali nadam se da ćeš nam odgovoriti. Zašto sam se u to transformisao? Pa postoji nešto što se zove godine. Izvini. U nekom trenutku kada radiš jedan posao, pa kreneš da napreduješ, pa napraviš nešto što je dovoljno veliko, rešiš da želiš još nešto više da uradiš. Onda razmisliš da li je lepo da pomažeš nekim ljudima koji su mlađi i sposobniji, žele da naprave nešto, da im preneseš neko svoje znanje i iskustvo i onda dođeš do tog zanimanja. A između ostalog zvali su me stranci, tako da je to bilo dve muve jednim udarcem. Znači, koristan potez u svakom slučaju. Evo, sigurna sam da je koristan potez i za generalno radijsku scenu, budući da si dobrim dijelom doprinio da neke radiostanice postanu ono što su danas, da budu slušane, da budu moderne, da budu veoma, veoma slušljive ljudima i da to fino ulazi u uho, a da to nije onaj neki zastarjeli način od prije 100 godina, što bi mi rekli. Kaži mi, dok si radio na radiju, koje su ti bile onako priče koje si odradio? Znam da si radio mnogo duhovno stvari dok si bio radijski voditelj. Šta ti je onako ostalo najdraže što prepričavaš na tim svojim časovima, odnosno konsultacijama kada odeš na druge radije? Mnogo toga. Radijski posao je najlepši posao na svetu, zato što, recimo, ti sada mene gledaš, ja tu kao nešto moram da glumim, da sam razbuđen ili slično. Da, očeo držim da su mi ovi sunce ide u oči i imam odbljesak, inače bi skinuo pa da vidiš koji su to katastrofa podočnjaci. A radio je super, ti faktički možeš da vodiš program u gaćama. Danas moderno radio stanice su televizije su radio, ali na radio ti niko nikada neće uzeti za zlo ako vodiš jutarnji program u gaćama ili dođeš nespremno na posao na televiziji. To mora da bude super, jedna šarena laža, prevara koja je svojevrsna, ali dobro, to je televizija i to je okej. Mislim, volim ja televiziju, televizija je najuticajniji medij na svetu i kao tako će biti još dugo godina svuda, pa i kod nas. A koje su stvari koje pripričavam? Pa mnoge. Zato kažem, svaki dan je poseban i zato je radijski posao najlepši, jer ti tek uveče možeš da znaš šta ćeš ujutru raditi u programu ako želiš da budeš najbolji. Ako ne želiš da budeš najbolji, onda... Dobro, ovog jutra pričamo o onima koji se trude da budu najbolji i koji rade na tome ako nisu još uvijek najbolji. Evo, imali smo dva gosta već ovog jutra koji su među najboljima kada je u pitanju jutarnji program i generalno taj radijski program. Kada smo već kod radijskog programa, ono što su trendovi donijeli, to je zapravo podcast, jedan oblik radija. Da li je podcast zapravo prijetnja za radio ili beneficija, odnosno neka dobra strana cijele te priče o razvijenoj tehnologiji? Uf, pazi ovako. Čini se da ovog jutra postavljam neka teška pitanja. Ne, nije, ma nije teška pitanja, nego su besmislena. Šali se.
Znači, podcasti su nešto što je super trend u Americi, što je u naletu, ali to ko čita moj blog, ja o tome dosta pišem. Sada treba hvatati pozicije, još uvijek su oni luksus, podcasti su ti sveukupno jednocifren broj u procentima koliko imaju udjela u audio sadržaju u konzumaciji. Znači, to je nešto što se još uvijek razvija, što možemo da kažemo da je neki radio 2.0, ali internet kao internet je dao prilike mnogim ljudima. Svako ima pravo na internetu da iskaže svoje mišljenje, što je u neku ruku dobro, u neku ruku je i opasno, zato što imaš onda more nekvalitetnog i lošeg sadržaja, ali tu svako ima priliku, jer suštinski ti za jedan podcast možeš da imaš mobilni telefon i da praviš sadržaj. A onda kada uzmeš da uporediš sa nekim najboljim podcastima u svetu, ti vidiš da to nije to, zato što ljudi tu ulažu mnogo u produkciju, u opremu i to je manje više radio. Ljudi se trude oko pripreme. Jako je teško imati sadržaj koji je smislen u trajanju od sat vremena, što se kaže da te vozi, da ti možeš da slušaš, da to bude zanimljivo, da ima prelaze. To je skupa produkcija. E, kod nas to još uvek na našim prostorima u bivšoj zemlji ne postoji. Nije to pretnja radio. Ja zaista uživam u tome što svi stalno sahranjuju radio, ubijaju ga, ubit će ga ovo, ubit će ga ono. E, pa radio nije slušan. Radio opstaje, radio svuda u svetu obara rekorde i po slušanosti i po novcu koji se ulaže u njega. Zašto? Zato što oglašivači ukapiraju koji je potencijal tog medija. I sad da se vratim na podcaste. Podcast je u principu radio. Ako je dobar podcast, ako je to smislen sadržaj, a samo budala od urednika na radiju, to ne bi obacila u svoj program. Tako da, internet je dao priliku da svako ima nešto, da može da okači, što je okej, otvara se tržište, ali brojke i činjenice govore nešto drugačije. Brojke i činjenice kažu da svaki 10. podcast dogura dalje od, valjda, 8. epizode. Napisao na blogu, imam stalno ta neka istraživanja koja dobijam. Ako ti pogledaš da za jednu sezonu treba minimum 20-22 kao serije epizode, jasno ti bude koliko zapravo ljudi krene i onda ustanovi, a pa to nije to. Sljedeća stvar je neka monetizacija. Dokle god je to hobi, dokle god se to radi iz zadovoljstva, to je lepa stvar. Ali u onom trenutku kada hobi počne da bude nešto što uzima mnogo vremena, što treba da počne da donosi i neki novac, onda ukapiraš, aha, sad ja tome treba da se posvetim. E onda idemo na monetizaciju toga. Nije nemoguće monetizovati, postoje i recimo u Srbiji podcasti koji zarađuju i to fino zarađuju. Ali to su na prsti jedne ruke da ih nabrojimo koji su i koji imaju neki izvore finansiranja. Znači, da, apsolutno to jeste nešto novo, jeste popularno, jeste nešto što treba raditi, ali treba tome ozbiljno pristupiti ukoliko neko želi od toga da zaradi. A što tu podrazumeva? Podrazumeva da napravi plan, da napravi dugoročnu šemu sebi finansijsku, koliko će da ulaže, koliko će da razvija, šta želi da bude taj podcast za godinu dana, za 3, za 5 godina i onda da radi shodno tom planu. To nije jednostavno, ali ponavljam, može da se zaradi. Što se tiče uticaja, što se tiče konzumacije, to je još uvek jako malo, jako skromno i vrlo je objasnivo zašto je to tako. Bar što se Srbije tiče, imam vrlo realne podatke. 60% populacije nije na internetu suštinski, oni formalno jesu. Većina ljudi jeste online, ali to što ljudi kažu internet je jednako Facebook, to je besmislica. Ti treba ljudima da objasniš na koji način oni mogu da konzumiraju te sadržaje, kako da dođu do njih, kako da pretražuju internet. Mislim, mi smo nepismen prostor za te stvari, ali volimo to da koristimo. Nismo mi spremni za te tehnologije. Sljedeća stvar, kod monetizacije i naplate tih podcasta. Ti ako hoćeš da naplaćuješ, nije dovoljno. Sada si se ti kao Damira odlučila da praviš podcast i ti ćeš da napraviš i da kačeš na internet, pa kako ćeš da naplatiš reklamu? Ili imaš firmu? Jel si registrovan kao medij? Znači, ima tu puno stvari koje treba proći i koje treba naučiti ljude da bismo mogli da pričamo o jednoj normalnoj podcast sceni.
Ali još jednom ponavljam, da, to jeste velika stvar koja će se razvijati i sada je trenutak da se hvataju pozicije, jer će ih biti more, bit će ih 10.000 u jednom gradu, sigurno možda i više, a onda treba isplivati. Da, to je ta hiperprodukcija. Nisi udavio, ja evo slušam baš pažljivo jer dosta toga i sve onako imamo neke informacije napola koje čujemo, koje vidimo na internetu. To je generalno proizvod tog korištenja interneta površno i neshvatanje zapravo šta te tehnologije sve mogu i nepoznavanja svega toga. Mislim da imamo još dosta da učimo vezano za tehnologije, pogotovo za evo ovu sferu koja ima neko interesovanje. Mislim da treba dobro da se zagrije stolica i da se mnogo toga još nauči. Uroša, hvala ti mnogo za ovo javljanje. Jutros šaljem pozdrave na Poljanu. Pa nisam nikoga pljunuo, pa to ne može. Nisam nikoga prozvao, ni sa kim neću ratovati. Odbijam sad ovo. Dobro, ništa, doviđenja. Zvaćemo te ponovo. Prvom prilikom kad budeš imao ovdje nekoga da možeš da ratuješ i da isprozivaš, tako da ispunit ćemo ti i tu želju. Da ne bude da si se neko onako samo u našu korist javio, da imaš i ti neko zadovoljstvo od toga. Ja sam bar očekivao da ću nekog da... Bar ove što dobijaju vakcine, ako nikog drugog, evo njih. A, to ti je ona bolna tema o kojoj voliš da razgovaraš. Već smo i ranije nas dvoje razgovarali o tom, ali evo, meni curi vrijeme za moj jutarnji program, tako da hvala ti mnogo. Šaljem Begiru, kad ti traje jutarnji? Kakav je vred to jutarnji? Šta, do 9? Mi smo ti pravi ranoranioci od 6:30, tako da ima je razumijevanje malo i za nas koji već 2 sata sjedimo tu. Amateri jedni, bre, pa ja sam jutarnji radio od 6 ujutru, znači u 6 je bilo prvo dobro jutro, do 10 je trajalo, pa sramote, kakav je to način. Ništa, tvoj urednik da mi se javi da mu kažem da je to premalo. Važi. Prenijet ću ovu informaciju. Tebi sretan put. Čujemo se, vidimo prvom prilikom.